I da ste ljudi, ono su drugi epizodi Minecraft mapa. Ono što je ova mapa kreativu. U oboju mu je u belo. Foj. To ne treba belo. Belo, pa je nešto od svih belo. Sad vidite, belo, svih boja belo. I što ima boju? Neka mu zelenu. Tako bre, šta bre, bela bre, sve bre. Šta je ovo? Da pojma, ono što je. I opet, izvinite zbog spoljašnjih zvukova. Nemam pojma što ovdje treba raditi. Ali, kad sam skidao mapu, mislim, nešto sam vidio drugo. Morao sam. A neka difikulija. Ojojoj. To ta mapa, pa nisam ovo ni htio skinuti. Ovo je velika kuća. Napad. Spremite se napad, šefe. Naravno. Sve spare su to. Uzbuna. I ova je Sara Ostrava. Pokažem gestu. Baš sam im pokazao. Moj zombi. Osvojite ovaj village. Osvojite ovaj sad vaš village. Uzet ću villagerove da bude ovo jako zanimljivo. Napadnite. Napad. Zombi već ne spali. A više nije njihovo. Osvojite ovo ostrvo i moje. Kapeć je kući. Kapeć je kući. Krenuti za kule. Svaka kuli je poilaže. Napadnite ga. Sredite ga. Tako se je zombizira. Ovako, i kako ovako. Voda. Tako je. Tako stek voda.
Vidi ga. Ovo moje sad mjesto. Ja, Herobrine, osvajem ovo mjesto. Vidite ga, ho, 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 ho. Ne možete pobeći. Friend your boy, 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 boy. Oni se mene prže ovom vodom. Hehehe. Čekaj, gdje je onaj čovjek? Gotovi smo. Sredite, moraš vidjeti kako je, vidi ga. Vidim da ste nesposobni, pa ću bi ja da vidim. Neka lago, baš Marija. A vidite kakvi lagovi su još ostali. Šta? A vidim, jesam baš vidio lago. Kako je ovo voda? Sredite. Jeste neki ljudi kao... Sredite ga. Hahaha. Imam plan. Čekaš. Vučko, jesi to stvarno ti? Ne, to nisi ti, Vučko. To nije moj Vučko. Vučko, moj Vučko. Vučka, koja je obništio mog zelenog Vučka? Ovo će kraj ove Minecraft mape. Daj. Pa, otprilike sam uništio mapu. Bilo sam na... Pa ne bi završio. Još ništa tamo. Da, ako želite uzeti... Instalirat ću mapu. I srušiti kao jaja ili nešto drugo. Znači, nećemo ostaviti link u deskripciju, to vam je nešto ne osvešli zlo. Jer me mrzi da stavim link. A još što sada nisam učio kako da ostavim link, tako da. Vama će pogledajte epizodu moju koju ću izbaciti danas ili sutra. To je... Iskinete mapu Forminator. Ovdje ti naći mapu. Vidiš. Davide da ne igraš. Ovo dojde u brat. Davide, brate, umri. A ja ću ga biti Guardian. Idem na Guardian s mjesto. Vidimo se. What? Da li me zezaš?
ovdje desio? Herobrine je opet napao. Znao sam da će Herobrine živ. On je mi rekao Herobrine živ. Ne, Herobrine ne postoji. Vidim šta je mu radio od sebe. Šta vam ide, bre? Ja ću da im pokažem njihovog boga sad. To je alarm. Alarmni sistem. Ovo je lag blok, ovo blokovi nisu tu. Sredi ih, šta ovdje stoji? Tako, sredi ih. Sredi ih. Ja nekog udarim, da li će on to da? Jer će sad da nećeš. Idemo na pod. Wow. Tako mrzim koje. Taj Vuk je bio moj najveći neprijatelj. Ne. Što? Gospodine, moram vas da... To je bio moj brat. Sad. Ovo je bio od mog drugog brata. Ovo je bio od drugog mog brata. Idem i sad sve naći i pobiti ih. Gde je Herobrine? Čekaj malo, da se vratimo u prošlost. Ja, Herobrine, bjeglo. A što je? To je Iron Golem. Baš sam pametan. Idem se sakriti u njega. Haha. Idemo. Aha, pa onaj... Ti golemu koji si ubio mog brata tvojim zombinjarima, sad ćeš ti videt. Ja... Ček malo. Znači, ako se ubio pravi Herobrine, treba biti inti da se spukane odjedno. Pa, to je moj golem. A pravi golem, ček malo. Ovaj ti ću pomoći Herobrine, pošto ga nije završio. Sorry, Hero. Nego stani. Herobrine, pomogao sam ti. Gde si? Na vrhu kuće. Nikad neće znati. Ček, ja sam upravo rekao. O ne. Ali moje moći su predobre. Lovo. Herobrinu. A ne, nemoj me ubiti. Ne, da smijem umret. O ne, ali... Da li mi znaš da to nije bio pravi Herobrine opet? Ne. Da baš Herobrine sam bi trebao za 10 sekundi. 1, 0. Fuck. Da, to je bio Herobrine. Ja. I da ljudi, hvala na ovom kratkom i prostom videu. Ćao.